Svako dete u svojoj glavici nosi svemir koji svakodnevno treba stimulisati i širiti, a najbrže i najlakše se uči kroz igru i sa vršnjacima. Upravo to pruža NTC sistem koji se temelji na zagonetnim pričama i mozgalicama i koji kod dece postiče kreativnost i brže razmišljanje. Ništa nije bilo u školskom gradu, već je uvek bilo nešto drugačije i zanimljivije. Svidjeli su mi se zagonetke i baš su bile zanimljive. Radimo poligone i zato što su dobri druga. NTC programom postiče se nivo intelektualnih sposobnosti kod dece od 4 do 12 godina, sprečavaju poremeće i pažnje i koncentracije, razvija brzina razmišljanja, povezivanja i zaključivanja i otkrivaju darovita deca. Cilj je da deca odrastu u ljude sa puno znanja i obrazovanja, a da zadrže onu detinju, maštu i hrabrost. Tam trenutak kada neko od njih reši tu zagonetnu priču, uopšte nam nije najvažnije. Ono blago, ono što čemu težimo, ono što moramo da uvodimo u vrtiće i škole, svakodnevno su oni minuti pre toga, kada svako dete u ovoj sali sve vreme pokušava da poveže, daje ideje, razmišlja, to jest pravi moćni mehanizam za čitav život. NTC program je specijalizovan program za edukaciju dece, ali i roditelje i vaspitača. Sprovodi se u 17 država Evrope, a u 7 je akreditovan od strane Ministarstva obrazovanja. Od oktobra prošle godine sprovodi se i u Staroj Pazovi. Uspešno je krenula realizacija NTC radionica na nivou naše opštine. Deca su to jako lepo prihvatila jer je kompletan program baziran na učenju kroz igru. Upis u NTC školicu je u toku, a radionice se realizuju utorkom i subotom u osnovnoj školi Janko Čmelik u Staroj Pazovi i u Vojki u vrtiću Pčelica ponedeljkom i sredom.